mestu kao najkoristoljubivija osoba, a na drugom mestu se nalazi, samo da pročitam greškom, druga anketa je bila. Na drugom mestu se nalazi osoba za koju u komentarima kažu da prijatelji od osobe prema kome ona ima koristi nisu iskreni prema njoj. Ja ću prvo podići Stefana Karića. MC Alex se nalazi na drugom mestu. Ono što je najčešći komentar na svim matorinim grupama i na forumima je da ti, Anđelo i Sanda Rešić i Dalila uopšte niste iskreni prema maturi. Ili nećete više? Pa jednostavno ja mislim da sam matoroj sve najiskrenije pričao, pre svega da urečem, pričao kako ja gledam na taj ceo odnos sa MC Alex. Mislim da sam i nju više puta onako, Alex, da sam više puta onako oštro osudio za neke stvari. Ali kada sam video da je matora prema njoj, kako da kažem, ne popušta, ne želi da... Ona je još zaljubljenija. Pa dobro da je zaljubljenija, to ne mogu da kažem, ali da onako ne odustaje i da je uporna u svemu tome. Ja to kad sam vidio Milane, nekako sam želeo da ispunim tu želju za... Da ona bude srećna. Da ona bude srećna, da nju usrećim, kako god to bilo, kako god to da završi. Mislim da bolje da je gledam srećnu u kakvom god odnosu, nego da je gledam ovdje plavu, rumenu i ne znam nija kako. Tako da, to je negdje moje mišljenje. Sad, da li ima predispozicija taj odnos? Mislim da nema. Opet kažem, Alex je rekao ovdje u nekoliko navrata, mene bre niko neće od ovih ljudi vidjeti kad izađemo odavde. Da, pa dobro, ja sam rekao 100 puta da sam se ja dosta... Idem da radim grudi, da živim svoj život. Da sam ja dosta puta mogao da ovdje stavim glavu na panj za neke stvari da Alex neće uraditi ili da... Totalno sam je pogrešno procenio i nekako shvatio. Iskreno ti kažem, Jelena. A jesi vidio, bila je odustala 2-3 puta i kad je vidjela da jednostavno da to nije njena priča, treba je novac, samo se opet prima kao matora. Znaš kako, dosta ljudi ovdje je prokomentarisalo ovdje da kada je matora rešila, nemam pojma ni ja, i čak je govorila da će biti na grbači, da će je napadati ili ne znam nija šta, da je to negdje, da je Alex namjerno spustila loptu i da je namjerno zbog takve matorine reakcije negdje ponovo počela da se druži s njom, samo da bi tu našla kao, kako da kažem, da bi išla liniju manjeg otpora i da bi prošla kroz taj period koji je preostao nekako lakše i... To su te osobe koje su srčane u vezama, u odnosima, mensur, matora, sam da nađem još nekog. Dobro, sad nema nikog tu. I gdje si siguran da ti je opstanak zagarantovan. Da. Ali opet kažem, mi ne znamo ništa šta Alex njoj priča ispod tih pokrivača, po tim, ne znam ja. Dobro, ja to sad nagađam. Ja jednostavno ne mogu da razumem matoru ako to nema tih momenata gdje ti njoj nešto obećavaš, onda ona stvarno nije normalna. Evo me kapiraš? I onda negdje želim da verujem da postoje ti neki momenti gdje ti njoj nešto obećaš ili joj daš neku nadu, gdje ona zagrize i ne pušta. Tako da opet želeo bi to da verujem u to. Ne bih voleo da vidi matoru koja vidi da tu nema ničeg onda, a onda bi stvarno shvatio i verovao da nije normalno. Misliš da bi bilo korektnije od Alex da ona kaže jednostavno ja s tobom mogu biti prijateljica, nemoj ovo da mi ležiš u krilu, da se mazimo, da te češkam, da... Matora ne prestaje njoj da priča o budućnosti, o spoljnom svetu, sve se čuje napolju. Cmače je... Mi pričamo kao prijatelji, ne, Milano, stvarno... Daj, molim te, matora, prisam ja... Dobro, pričat ću ja posle. Od kad je bilo ono na ostrvu, stvarno ne. Dobro, znaš kako, imaju oni tih... Ja sam prva rekla da me koristi, to mogu da kažem sad isto slobodno. Kad je bilo ono, ne za reality, ali za to da je bude lakše, da bude ušuškano, da bude ono, da mi je davala lažnu nadu. Ja prva sam to govorila ovdje. A što bi ti o tome brinula? Nemaš boljeg prijatelja od Aleksa ovdje u kući? Imam. Dalila, Sanda Rešić, još jedan, Anđelo, Stefan. Ali ja sam u tu devojku bila zaljubljena i bila prijatelj. Ali isto tako od razgovora ovog kad je bilo, evo i danas smo imali prepirku baš zbog takvih stvari da ne bi se protumačilo da li je lažna nada ili te takve stvari. Zaista i sinoć na intervju sam bila, iskreno toliko sam bila da evo znaju ovdje kako sam se vratila sa intervjua, da sam se ja osjetila čak ovo što kaže Stefan, jebote pa da li ja nisam normalna, jer moguće da sam ja toliki luzer i pačin
znaš koliko sam se, sprdala sam se sa Rešićkom, bila sam, znači nisam mogla da se oporavim posle intervjua. Majke mi, kako je to Darko predstavio i onda sad ja razmišljam jebote, ajde. I evo malo pre me Aleks isto pitala, a jer si ti srećna, bila nesrećnija kad se ne bi družile. Da, bila bi nesrećnija kad bi izgubila kao prijatelj. To je jedini razlog zašto nekako... Ali evo imaš druge prijatelje. Baš ti falilo prijatelja. Pa navikla sam se na nju. Navikla sam se, ali sam se... Samo ti kažem, samo Miću da ti kažem, ali isto tako sam se pomirila činjenicom, jer ona nije osoba koja će da stane uz mene. Ona nije osoba koja će da dođe da kaže da, meni se ova devojka sviđa, ja sam zaljubljena u nju, jer nije zaljubljena u mene. Ali ti misliš da jeste? Ne mislim da je zaljubljena u mene. Ne, Milana, ja onda mislim da se nada da će da je osvoji. Da. Ja imam jednu ideju, evo. Možeš umešati slobodno, ajde, nema veze, nisi. Možda sad ispadnem i glup i lud i budala, ali vidi prvo svi ti koji komentarišu i toliki gledalci, ako misle stvarno da je ona folirantna koji nabiju nogu u dupe neki izbaci odavde. Neće, hoće da gledaju njenu propast. Znaš da ljudi vole to. Vidi, da, ali da ti kažem jednu stvar. Ja sam sve bliže ideji da su njih dve u vezi. I da nas sve ovde lažu, mažu i zamazuju nam oči. Ja ti se kunem. Evo viš, šta kaže sad Matora, kamo sreće? Znači da tu i dalje, ona priča kako je to... Pa to može biti ograda od ovog što ja pričam. Da. Da se makar poljubila, pa da mi ne bude žao da radim sve. To može biti ograda i od ovoga što ja pričam, to Matorino. Ja ti se kunem, ja imam utisak da su njih dve u vezi, da je ono sve što su se svađali, pa dobro, nije luda da prizna. Pa što onda vidi, čućete posle i ko su najveće kukavice. Da ono sve što je sa Dinom bilo, je bilo samo da ovoj nabije na nos. Zamazivanje. Da ovoj nabije na nos i zamazivanje malo zato što je ova odrukala za ono napolju. Znači ja ti se kunim, ja čutim i gledam, ja niti pričam sa njom, niti pričam sa Matorom o tom odnosu. Niti pričam o tom odnosu, niti čutim, pa vidi, ja gledam sa strane, ja budala nisam. Znači, ja gledam sa strane, ja ti se kunem. Nisi baš toliko iskrenuo da ne vidiš nešto. Da, bliži sam ideji da su u vezi koju naravno nikad neće priznati ovde, zbog Aleks, ne zbog Matore. Bliži sam toj ideji, nego ideji da Aleks zavlači Matoru i da bilo šta drugo radi. Znači, bliži sam to, što smuvala bi se s Dinom, koga boli dupe, Dino je dežurni. Razumeš, Dino je dežurni ko ova Ana što je bila dežurna. Dina boli kurac, njemu samo što dođe, on malo igra, ljubi se, mulja guzove i ajde zdravo. Razumeš, on je dežurni za žene, imamo Anu vamo, tako da što ne bi vrtela bi tu neku priču, pa bi posle kao bile malo s Dinom, pa malo pogleda u ovog, pa malo pogleda u onog, prošeta dva kruga s grujom, lakše jebat nek nahranit. Znači, to su stvari koje može, znači, da radi. Eto, da je došla kod mene da je posavjetujem kako da mulja da ostane u reality, ja bih rekao mulja i ovo, mulja i ono, mulja i ovo, mulja i ono. Da, sve, veruj mi, ne mogu apsolutno sa sigurnošću da tvrdim, jer nemam potvrdu nigdje, ali namerno zato i ne pričam o tome. O tim pričam ovako normalno, o tome sa njom ili sa Matorom, jer bi morao da napravim žrtve od njih posle toga kada bi ja bio siguran u to, a one meni to ne rekle. Napravio bi žrtve, a nešto nisam te ideje ove sezone. Hvala ti, polako ljudi. Miljana? Miljana, izvini, samo kažem da jedina osoba koja me podržava u svemu vezano za Aleks, ne, je Dalila. A ovi moji prijatelji ostali su... Ja te podržavam. Ja ti nikad nisam rekao ne. Vidi samo jednu... I da je folira, i da je ova nesrećno zaljubljena i sve. Matora će da polapće neke dve domaćice na polju. Posle 7 dana neće se setiti ove. Tako, bre, Matoro je samo blizina. Miljana, dobroveče i tebi. Evo je na drugom mjestu. Dobroveče, Milane. To baš nije pohvalno, koristiti nekoga i nečije emocije. Dobroveče, Milane. Ja sam navela za koristoljublje Mateju, Zoru i koliko se sećam... Dvoumila sam se između MC Aleks i... Da, i Milice. Za koristoljublje, eto, ta dva sam pogodila. Nenad je navela MC Aleks. Spekuliše se ovde, od prvog dana pričamo o tome i o njihovoj vezi, o lažnoj Nadi Matoroj. Znamo i sami koliko je bila MC Aleks u Zedrusi 1 kada nije imala priču. Znamo da je Aleks ovde isključivo i da isključivo gledaoci drže zbog Matore i zbog odnosa sa Matorom. Anđela se sviđao na početku i onda je odustala kad je on ušao u vezi s Teodorom i to je to.
Ne znam zaista šta je bilo, jer nisam bila tu, ja sam kasnije ušla, ali pričam o ovoj situaciji sada. Ja ne mogu da tvrdim da su one u vezi, jer apsolutno ništa nisam videla, iako obraćam pažnju na svaku situaciju, iako me Nenad pita šta gledaš tamo, šta gledaš ovamo, pa moram da mu se pravdam, apsolutno vodim računa o svemu, ali da je koristi, da je daje lažnu nadu, Aleks i ja smo okej, imamo, od kako sam se vratila, baš korektan odnos, ali da njoj daje lažnu nadu i da je koristi u smislu da će napolju nešto biti, da ovde neću realitiju i ostalo, verujem da je tako, verujem da je svesna toga da bez mature ne bi imala apsolutno nikakvu priču, videla je apsolutno sve kakav je odnos bio sa njim matore. Iste reči je i ona izgovarala, pa su stizala pitanja gledaoca pre 3-4 meseca. Ja se odlično sećam svake situacije koje je Sanja izgovarala, a pritom je tvrdila da nije gledala taj odnos i da pojma nema apsolutno ni o čemu. Tako da u svakom smislu je koristi i da bude ušuškana i prvenstveno za opstanak, da bude ušuškana, sita, da ne razmišlja ni o čemu, jer ko ima maturu pred sebe, makar kao i prijatelja, pogotovo matura kad se zaljubi, pa kad je neko daje lažnu nadu i ostalo, iako je obećava kule i gradove, mi ne znamo da li one odu kod toaleta, gledaju da li je kamera okrenuta, pa i kaže ili uđu u WC zajedno, napolju ćemo biti, ovde ne mogu zbog mojih, tako stoje stvari i ostalo, da su u vezi, verovatno bi bili klipovi, verovatno bi bila pitanja gledalca, ovde ništa ne može da promakne, tako da sigurno nisu, ali da je daje lažnu nadu da je koristi za reality da je koristi da bi imala sve pored nje i da apsolutno samim tim ona bi prekinula taj odnos Milane. Ona bi prekinula taj odnos na početku kada smo svi komentarisali. Ne možeš da budeš prijatelj sa nekim ako te neko gleda drugim očima. Naprimer ja, ako sam zaljubljena, lupam sada figurativno, u Mensura, ako sam zaljubljena u Mensura, ne mogu provoditi vreme sa njim kao sa prijateljem, ako ja osjećam i ako ja zamišljam Mensura i mene u nekom drugom položaju. Da sarađujete. U nekoj drugoj saradnji, tako je. Tako da je van svake pameti to i prijateljstvo je apsolutno sve. Vidim da su se kod mature stišale malo strasti, jer očigledno ima neko obećanje napolju. Tako je, upravo. Da li je nešto ona njoj obećala, čim se matura ovako smirila? Ja pretpostavljam da, jer sećamo se prvih 3 meseca kako je skakala i ona je sama mislila i pričala i sama, znam da ću ispasti budala, isto kao sa Sanjom, kroći ću gore, nema veze, to sam ja, znam da me koristiš, a sada odjednom smeška se i bitno je samo kao prijatelji. Čuj, pa evo ti prijatelja. Naravno. Ima ovdje mnogo boljih... Što je rekla i moja reč i tad sam to zaista... Stvarno nije bio nikakav afekat, to sam stvarno mislila i da me koriste, ali sada posle ovog razgovora kada Milana, ona meni tada nikad nije rekla, uvek je bilo možda prostor, vatala sam se rečenice. Sad je bila apsolutno, tada mi je rekla, slušaj, ako nešto uradiš, ti ćeš mene, ovo je jedina šansa da budemo posle neki prijatelji, da se družimo i to, tako je to. Ja sam to tako se uhvatila sad za to i jednostavno ne želim da izgubim ko prijatelja, nije ustup. Ali ti imaš prijatelja, matora, da Milas je prijatelj godinama, Anđelo godinama, još ovdje sa kim se družiš, Karić, i ti baš toliko imaš emocije prema MC Alex i gledaš je kao prijatelja, znači ali ja isto tako mogu da se kontrolišem. Evo vidiš da mogu da se kontrolišem. Da, ali se nadaš da će biti nešto napolju između vas. Stvarno se ne nadam. Ili ti ono ja bi voljela to najviše, evo verujem, ako mene pitaš, ja bi voljela s ovakvom devojkom sad da budem, ali znam da ona ne bi bila sa mnom. Ovde ne. Ma ne bi bila ni napolju sa mnom. Pa ti misliš da meni to lako da prihvatim tu činjenicu da mi je trebalo vremena da prihvatim to, pa ja znam. Mene to najviše bolelo. A što pošto foto hoćeš da budeš prijatelj s nekim zato što mislim da je kvalitetan čovek, zato što... Pa evo ti kvalitetan čovek je po tvojom mišljenju Dalila. Okej, jeste, pa i to mi jesu prijatelji, ali isto tako mislim da ona, ako smo već uvoliko ovdje, ako već toliko smatram da bi bila najveća greška kad bi izgubila kao osobu, kao čoveka, ne mislim da budemo dupe gaće ili ne znam šta sad, ali zašto kad smo se već toliko... A što ti ona znači toliko kao osoba? Što ti ona značajnije od Stefana Karića, Davile, Anđela? Upravo što, kao zapalilo je prijatelja, ajde sveću vreme da posjetim MC Alex. Kaže Dejan da je to emotivna korist sa obe strane. Emotivna korist, nije sa matorine strane, emotivna korist zato što matora neko ko je mora da ima emociju i osjeti, zato može sa MC Alex najviše se druži i s njome najviše prija ta
lažna družba, u stvari je to više zbog emocija, jer Matora ne može sa svakim da se češka i mazi. Može li nije to, zato Matora koristi emotivno Alex, a Alex koristi iz određenih razloga Matoru. Sad, da li je istina to zbog hrane, da bi lakše prosto pozivljali ti? I Mator i situacija sa Matorom je apsolutno sve. Ma kakva hrana, to su gluposti, to neću ni da uzimam. Sjetimo se kad je Matora iz čiste emocije prema Alex. rečenice kada smo se šalili nešto. Evo, pa i ti ne voliš Alex da ugodiš i ono napadno prema svim prijateljima, prema devojčica, ja volim takva sam. I uopšte ne mogu sebe da zvratim. A onda kada je Kada je Karić dao Miljana. Kada je lepo piće, kada smo igrali igru istine, prvih 3 meseca, MC Alex je javila da bi oralno zadovoljila Matiju. Što ne? Tada je Matura poludela. Jesam. Tada je Matura poludela. Jesam. Da, i ona ne ulazi ni sa kim. Znaš kako bi se Matura ljubomorisala da ona na žurci radi sa nekim nešto ili dode kod nekog muškarca u krevetu. Sećaš sa Dinom kad je govorila? Miljane, čekaj samo ja kratko, ja u minut sabijem sve pa. Kada je Karić otišao kod drveta za 8. mart i rekao da hoće da iznenadi Matora da ode na rajsko ostrvo, Miljana, popričala se. On je prvo tražio da je stave na stege da je produži tijelo. Evo 10 sekundi, mi daješ 10 sekundi? Ma dajem ti 10 minuta. Ne mogu ja, ne Kada je Karić izabrao da na ostrvo idu Matora i MC Alex, one su tad bile u raspravi, tada je Alex bila osuđena ovde da koristi Maturu da upotrebljava. Da, bile su ozbiljne svađe, Matora išla pila kafu napolju u čošku, skroz demoralisana. Rekla da je kurva. Kada su, ja sam sedeo ovde kod prozora, gledao sam reakciju, kada su izlazili iz rajskog vrta, Karić, MC Alex i Matora i MC Alex, obe su bile srećne. Matora zbog emocija što ide s MC Alex zato što je zaljubljena, zato što je zavolela kao devojku u toj emociji, a MC Alex zato što se vraća tamo gde joj je prijalo. Imaju obostrana korist. Do tog razgovora bi svakako došlo da li 8. marta, pa ne mora, nije bio potreban taj razgovor, si ti bila zbog svih razgovora prema Matoroj osuđena, oskrnavljena. Da koristiš, da kvariš ugled svoje porodice. Milijardu stvari tu bilo nakačeno da si protivnik toga, da nisi za taj svet, da je protiv toga, da ne može... Ja mislim da sa Matorine strane nije korist. Matora može i samo do kraja u realitiju, Matora je sposobna da se izbori za sebe i uvek ostane do kraja. Mislim da je rekao da mene emocija samo zato što vidim da je ona hladna, ali da sam Ona se zaljubila bre u nju do ušiju. Vraća ta emocija, bude ti još veća i jača. Pa nije tebe je jača emocija kad si se zaljubila nego na početku. Šta je? Evo ja neću te naš da ne, znači, ali isto tako, znaš kad sam sigurna da nešto nije moja sreća. I malo me je krivo zbog toga. Veruj mi. A se boriš. Ali ona ti opet daje malo tračak nade. Ma nema nade. A ima. Ima li nade za nas? To je nada. Ti ne kapiraš ti. Mićo, ajde čujemo Miću pa ćemo čuti i o Mršaviju. MC Alex je ponovo... I Milica se javila za reč. Dovela sebe ponovo istu staciju. Tiše. Stanite malo, care tiše, care. Care tiše, MC Alex je ponovo dovela sebe... Sandra, i Sandra. MC Alex je ponovo sebe... Jebema sunce, nosite se u 5 pički više od materni. Okej, Mićo, nosimo se, samo nastavi. Pa jebote više plito.